I pozdrav svima ljudi, Aki Etiop ovde sa vama. Danas ću vam pokazati nešto neverovatno što se desilo u Clash Royale. Znači, ja nisam mogu da verujem. Tada na mom akauntu dobio sam neverovatni legendary chest. Znači, nisam mogu da verujem mojim očima. Znači, da vidim, da vam pokažem battle. Battle je bio, da, evo ga. To znači protiv ovog lika sam se borio, koliko se ja sećam. Nisam, to je mog klanu, ali borba, ne mogu da... Znači, evo, prihvatio sam nekog munda. Ljudi, čim skupimo gemove, ja snimam i otvaram ovaj legendary chest. Da vam kažem pre otvaranja šta bi volao da dobijem. Volao bi da dobijem, ne bi volao princes na level 2, ne bi toliko želao minera na level 2, i od duplikata, najviše bi volao da dobijem lavu, ako mora da bude duplikat, a imam neki osjećaj da će biti duplikat. Znači, volao bi log, Lumberjacka, Electro Wizarda ili Graveyard. Ice Wizarda onako pomalo, ali samo da ne bude duplikat. Znači, to je to za ovu epizodu. Izvinite zbog promukog glasa. Mislim da mogu da snijem, ali jako mi je odvratan glas. Znači, vidimo se u sledećem klipu koji će bude ubrzo snimanje otvaranje ovog legendary chesta. Poz.